dragi moji, dobroveče u ime Kulturnog centra Kruševac. Pre svega ja se nadam, kad vam ovako uputim dobrodošlicu, da nećemo da ostanemo da sedimo s obzirom da je u pitanju jedan dobar koncert. Večera smo zaista ponosni što na ovoj letnjoj sceni Kulturno-prosvetne zajednice možemo da predstavimo dva onako divna benda, spoj iskustva i spoj mladosti i naravno ono što nam je posebno drago, divna saradnja gde starije kolege zaista daju primer mlađima i naravno veliku podršku. Ja vas molim veliki aplauz za Radiofonikse. Grupu koja je večera sa nama pravo sa scene Nišlila. I za grupu Prljavi zvuk. Eto! Pa da ih predstavimo. Светло су камине
Idemo još jače. Imaš obožavac, čovječe. Imaš pozdrave! A imam ja. A jedan pozdrav za basistu Tarsića. I naravno za Šonsa našeg bumljara. Da. Stop it, stop it.
Explosija, emocija. Explosija, emocija. Explosija, emocija. Najbolja publika na Romikašu. Prosto da
da sam hteo da mi dođe neko drugi, ne bi to bilo to. Ovo je super. Ovo je fantastično. Mi vas mnogo volimo, da. Idemo dalje. Znači, to je prva pesma koju smo mi odradili, napravili. Sloboda! Tako je, odlično. Kako znate, to je to. Znači, vi ste spremni došli? Spremni, pa nego. Super. Ajde, sloboda! Evo, jedno čekaju da čuju, idemo odmah sloboda. Sloboda!
stigni. Ako želim da si sam sa ovom, nećeš me naći. Yeah.